Nova kancelarija Srpske napredne stranke za naselja Novi Banovci, Stari Banovci, Surduk i Belegiš otvorena je juče u Svetoslavskoj ulici u Novim Banovcima u prisustvu visokih predstavnika predsedništva stranke Andreja Vučića i Miloša Vučevića, predsednika opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova Đorđa Radinovića, brojnih članova, simpatizera i gostiju. U obraćanju Andrej Vučić je pohvalio opštinski odbor Srpske napredne stranke i izrazio nadu da će i dalje uspešno nastaviti da vode opštinu Stara Pazova i u narednom periodu. Pored mene je jedan od najuspešnijih predsednika opštine u Srbiji uopšte i mislim da ima najbolje, jedno od najboljih rezultata. Naravno, to je Miloš. Očekujem da će ovde dobiti ubedljivu podršku i da će nastaviti da radi istim tempom kojim je radio i prethodne 4 godine. Ovo je treća po redu kancelarija SNS-a u Staroj Pauzovi, a svakom otvaranju prisustvovao je i Miloš Vučević, član predsedništva Srpske napredne stranke i predsednik Novosadskog odbora, koji je istakao kako je opštinski odbor SNS-a dokazao da se za 4 godine mogu napraviti značajne promene na bolje i da je opština Stara Pauzova danas u Sremu lider i lokomotiva razvoja. Ponosan sam na ono što radi opštinski odbor Srpske napredne stranke u Staroj Pauzovi. Izuzetno cenim i respektujem kao gradonačelnik Novog Sada ono što radi predsednik Radinović kao predsednik opštine Stara Pazova. To je zaista na primer, odnosno za primer svima nama na lokalnom nivou kako možete na kvalitetan i dobro osmišljen, dobro isplaniran način da vodite vašu lokalnu samoupravu. Ubeđen sam da će i na predstojećim izborima građani u Staroj Pazovi podržati pre svega predsednika vlade Aleksandra Vučića, da će podržati predsednik opštine gospodina Radinovića i da će podržati posle 16 godina promenu u Vojvodini. Nadamo se da ćemo imati do bolju saradnju od aprila, odnosno maja ove godine sa pokrajinskom vladom, novom pokrajinskom vladom. Nekoliko godina unazad sve više ljudi koji prepoznaju ozbiljan i odgovoran rad SNS-a veliku predusretljivost prema građanima i njihovim problemima. Ovo je doprinelo stalnom porastu članstva, pa je samim tim i potreba za kancelarijom bila veća. Dokaz brige o građanima je i ugovor o javno-privatnom partnerstvu, na osnovu kojeg će sve neasfaltirane ulice biti asfaltirane, istakao je predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova Đorđe Radinović i zahvalio se svim svojim stranačkim kolegama. Pre svega zahvalio se svim mojim saradnicama koje su ove prethodne 4 godine zajedno sa mnom napravilo rezultate i mislim da opština Stara Pazova zaista ima jednu sada već perspektivu koja je evidentna i da moramo sa ovim nastaviti tim putem. Uopšte ne sumnjam u poverenje građana zato što na svakom koraku srećemo građane i razgovaramo i bili smo uvek na usluzi i radili smo ono što su građani očekivali i ono što smo obećali i ono što smatramo da je najvažnije za građane. Cilj otvaranja novih stranačkih prostorija je da se Srpska napredna stranka još kvalitetnije približi građanima kako bi bolje sagledala njihove potrebe i probleme.